I ćao svima i dobrodošli u novu epizodu Stranded Deepa. Kao što vidite, nismo na onom mjestu gdje smo završili prošli klip. Evo ovako, pokušao sam da dodam neki mod jer ona verzija igrice koju smo mi igrali, što se desilo? Bliži broj od mene, od Michaela na početku, nema veze, ništa, nastavljamo. Ta verzija koju smo mi igrali je bila ona najstarija verzija 001. Ja sam htio da je nadogradim malo, i evo uspio sam, nadogradio sam je, ovo je, ja mislim, najnovija verzija 003. Ali šta se desilo, izgubili smo ono sve što smo igrali, eto, uspjeli smo u životu. Tako da počinjemo iz početka. Eto, to nije neki razlog za brigu, šta ima veze, bit će nam zanimljivo. U ovoj igrici sad ima mnogo neke nove stvari. Eno, tamo vidimo odmah brod. Hoćemo da imamo pešice, ajmo, kasnije ćemo od njega da postimo. Ajmo prvo, kao što to obično i radimo, da sakupimo sve stvari koje imamo. Evo vidite odmah na početku, font je malo drugačiji, onda ovdje drugačije sve izgleda, evo 100% ovo trajanje ima, sve nam piše. 3 puta možemo da iskoristimo ovo craftable, mnogo je bolje, tako da bit će nam mnogo zanimljivo u ovoj seriji. Da vidimo, tražimo kamenje. Dakle, ovo je prva epizoda, evo tako ćemo označiti, mada može biti i 9, zavisi se koje strane gledate, mi ćemo da gledamo s one strane koja meni odgovara. Neću latan krabe, što latan krabe, idemo, tražimo kamenje, štapove, da to sve mi odnesemo na jedno mjesto kao što to obično radimo. Imamo krompir ovdje, to smo vidjeli, njega ćemo kasnije. Ovdje na ovoj strani više nema ni kamenja, u stvari ima evo jednog štapa. I na ovoj strani više nema ničega. Idemo dalje. Ovo ostrvo je onako, pa prilično veliko, nije nešto ni ogromno, nije ni malo. Veće od onog ostrova, našeg prvog ostrova u onoj prvoj sezoni. Tako da ja sam zadovoljan veličinom ostrova, sada resursima vidjet ćemo. Za sad nije loše. 5 kamena, 2 štapa. Treći štap. Još jedan kamen. Tražimo. Opa. Sad imamo i zvuk, ovako kad skačemo čujemo se, to je novo, to nije bilo u onoj igrici, to je u onoj verziji. Tražimo i dalje da vidimo, evo imamo tu 2 štapa. Nije loše, sakupio sam onako dosta materijala, za početak nije loše. Čekaj sad ovdje u ovoj šumici, tu nisam ulazio, da ne propustim nešto. Evo kamen. Opa. Puni smo, to je moralo da se desi. 8 kamena, 8 štapova, to je jako dobro. Tamo vidim isto nešto, mislim da je neki čamčić. Sad, gdje će da nam bude onaj glavni deo, gdje ćemo mi da boravimo, da vidimo. Ovo ostrvo je malo nezgodno po tom pitanju, vidite nema baš nekog prelepog mjesta. Opa, možemo da uzmemo još jedan štap, dobro, možemo. Sad, ovdje smo mi bili, gdje bismo mogli da napravimo nešto. Čekaj malo, mislim da ovdje je najbolje mjesto. Ajde samo ponovo da pogledamo, da. Ovdje je najbolje mjesto za to, ovdje ćemo da ostavljamo sve naše stvari. Pa ćemo da vidimo na šta će to da liči, ajde ovdje nije ni bitno toliko za početak. To ćemo tu. Kamenje. Ova krava. Sve na jednom mjestu, ovo nam ne treba. Ajde ovako ćemo da idemo. I u stvari upaljač ću da izbacim sada, pošto mi nije potreban. Idemo. Ajde sad možemo da uzmemo i krompir. 3. Jesam uzeo, jesam. Imamo ovdje jucu, to ćemo da uzmemo. Mada nismo završili sa kupljenjem kamenja i štapova, ali dobro, to ćemo ovako usput. Ovdje nema ništa. Ovdje moramo malo sporije. Čekaj, samo krenilo mi se. Nema ništa. Dobro. Imamo, evo, kamen jedan. Dobro. Imamo opet jucu. Na ovoj tamo strani sigurno ima nešto, ili krompir ili ovo, vidjet ćemo sad. Pa ovdje više nema ni kamenja ni štapova. Zakupili smo 9 kamena na ovom ostrovu, što je dobro. Napravit ćemo onu vatru, napravit ćemo 1, 2, 3 sekire, vidjet ćemo koliko bude bilo. Imamo ovdje negdje već neki brod, njega ćemo da provjerimo sad. Imamo vreme za sve. Eno ga tamo. Stvari nećemo sad, morat ćemo da odnesemo ove stvari pa onda da se vratimo. Imamo još jednu jucu i ovdje još jedan krompir odmah ispred. Da ćemo moći sve ovo da uzmemo. Može. Imamo mjesto za sve. Opa. Krompir.
to je to, možemo ovo da odnesemo na onu tamo stranu. Više nema ništa da se sakupi, to je to. Sad u ovom, ovo ne može da se uzme. Imamo krabice, krave možemo da sakupljamo, već da počnemo i sa njima. Imamo to, ovdje nema onih kovčega. Da vidimo ima li kraba, evo to ne bi trebalo da bude problem. Valjda neće biti. Problem u tome što mi više ne možemo da uzimamo stvari. Čekaj bre. A ja sam došao ovdje malo nekom prečicom. Vidimo ajkulu, neka ajkula tamo, nećemo da diramo, neće nje na nas. Valjda. Dobro, ovo ćemo malo poslije da rasporedimo. Ima vremena, tek smo počeli. Ovo, nemam pojma, ajde ovdje će da bacimo. Da vidimo. Campfire, to možemo i da napravimo. Gdje ćemo da je stavimo? Ja mislim da bi najljepše bilo ovdje negdje da je stavimo. Da, tu kao vatrica, oko nje ćemo da stavljamo ove, to što spremamo. Ovdje negdje bi mogli kasnije da pravimo neku kućicu. Kasnije, to zna kada. Tu stoji vatra. Dobro. Onda za vatru nam treba još 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kamena, 3 štapa, ovo. Juce. Sad možemo da napravimo fire pit, fire spit, sve odno. Fire pit i onda možemo fire spit. Dobro, to ovako doktorski smo odradili. Uzmemo kravu, odnesemo je, stavimo je. Ne da je pojedeš. Uspio sam da pojedem kravu. To je to. Pa dobro smo počeli, eto pojeli smo jednu kravu, malo smo se razboleli. Nisam to htio da radim, ajmo polako ćemo. Da, moramo polako, ipak polako. Ajmo da vidimo sad ono tamo šta je. Trebalo bi da bude nešto korisno. Jeste, imamo ovaj kovčeg. Opa, što si upao unutra? Idi gore. Ajde otvari. Aha, mora da zadržim. Imamo flare gun. Dobro, korisna stvar, mada možda nije toliko, vidjet ćemo, neću da pucam. Pa ako vidimo neki avion, pa onako ispalimo čisto bez veze, ako to uopšte postoji. Ajde nju ćemo da bacimo ovdje. Ove stvari, ajmo krabe da prebacimo ovdje. Sad, ovdje moram da odlučim na jednoj strani ove žive, to je sirove krabe, a na drugoj ćemo da stavljamo pečene, da ja to ne pomešam. Može da bude nezgodno, već ste vidjeli kako izgleda kad se pojede živa krava. U stvari nije mi ništa šta izgleda, ništa mi nije. Možemo da bacimo krompir, idemo da napravimo sekiru. Upaljaš samo njega da ga ne izgubim. Da vidim. X. Ajde, uzmi je. Ne vidim ovdje lepo. Ajmo još jednu da napravimo, za svaki slučaj. Sad, možemo i koplje da napravimo, stvari vidjet ćemo koliko nam je to. Ovo možemo da stavimo ovdje. Idemo, u stvari uzet ću ovo, što se zjebavam, bacit ću nož, idem da vidimo onaj brod, šta je tamo sa njim. Šta ćemo tamo da pronađemo. Nešto mi se smrašilo. 13 sati, prelepo je vreme, meni se to samo čini. Idemo ovamo negdje, tamo je čini mi se bilo. Da, samo ga još uvijek ne vidim, vidim ajku. Vidim i brod, dobro, ovdje nema ništa. Dobro, uzmemo sekiricu i krećemo tamo ajkula. Valjda neće da nas dira, čekaj bre, što se sad ne vidi? Tako da li je ono tamo, ili je ono ajkula? Ne, ajkula ovdje je levo, a ovdje je brod. Valjda. Ovo je novo. Ovo nismo imali do sada, to je raža. Hvatat ćemo je njih, vidjet ćemo kasnije kako to izgleda izbliza. Ovo ovdje je, jebem ti koliki brod. Gledajte vi odakle vam počinje, to je jedan ogroman brod. Da, 2 broda, pa šta je ovo bre, ovo je fantastično, sad ovdje ima da se udavim, ajde otvaraj. Sad da vidimo ovdje šta sve ima. Kofa. Imamo sjelica, mačeta. I moram da bežim ti izađem napolje, udavit ću se bre, jebem ti. Diši. Kako diše, kao neke životinje. Dobro, čekaj još malo da stavimo gore. To je to. Sad, samo da ne pomešam ove brodove, ima ih. Ja sam bio u ovom ovdje brodu, upadamo opet ovdje kroz ovu rupu. Idemo unutra, ovdje nema ništa. Tu sam gledao, stigao sam do ovdje. Ovdje imamo hammer. Onda dalje imamo ovdje, ne mogu da otvorim, imamo ovo ovdje. Ajde, otvari ga. Propeller, sekira, jao ljudi moji, pa
Pa ja sam, izlazi. Dobre. Ja sam u ovoj prvoj epizodi pronašao više stvari nego u celoj onoj prošloj sezoni. Moram ponovno se vratim do ostrva da izbacim sve ovo jer sam ja mislim pun. Pošto imam još jedan brod, tako da neću moći da uzmem sve stvari. Vidite, čini mi se da i brže pliva nego što je to ranije bilo. Ali ovi brodovi su malo udaljeni, ali dobro, nema veze. Svejedno nam se isplati. Da vidimo, uzeli smo mnogo dobrih stvari, mnogo, stvarno, ja sam oduševljen. Imamo, ovo je stvarno fantastično, sekira, čekić, mačeta, propeler, kofa, idemo ponovo, nemoj da nešto pobegnu odavde, neće, idemo ponovo tamo. Da vidimo onaj drugi brod i to je to, ja mislim da više nema ništa. Samo dok otplivamo tamo, malo je onako daleko, evo gledaj šta se vidi ovdje. Čekaj malo, ovo je onaj broj, aha, čekaj. Ja sam bio, ovdje sam bio, mislim, a i neka bude da sam bio. Da li možda ima ovdje još nešto, stani da vidimo. Obično ima onda još neki, onako kovčeg, ali to obično sad nema. Ništa, ovdje smo mi bili, da, ajde diši, to, živ si. Čekaj sad, moram da izađem gore. Ovdje negdje prema ostrovu sam ja vidio još jedan. Evo, jebem ti ribicu, ovo sardina. Delo je kod neka ajkula. Sad. Ovdje nema ništa. Ajde, ustaje. Moram da uzmem malo vazduha. Ajmo ponovo dole. Idemo ovdje. Ovdje mora nešto da ima. Imamo kofu još jednu. Šta će nam toliko kofu? Imamo antibiotici. Imamo, evo ovdje. Propeler još jedna sekira. Jao. Ovo je ekstra, ovo je super. Ja ovo nisam očekivao bre da pronađem sve ovo. Idemo, ovo je senka moja sekira, ja sam pomislio još jedna ajkula. Idemo dole ima, da. I vidite, ovi brodovi su na sprat, to mi se sviđa. Imamo ovdje još nešto, flare, dobro. Imamo ovdje još jedan locker, pinot, lente, da vidimo što ima gore. Flare, binder, ne mogu da uzmem dvogled i ne treba mi. Ovdje više nema ništa, koliko ja vidim, ništa, idemo gore. Idemo na površinu, idemo na ostrvo. Pronašli smo mnogo dobrih stvari, to je ekstra. Ajde, plivaj dečko, što nećete plivati, zato što je stao. Idemo. Sad samo to treba da prebacimo na onu drugu stranu, to ćemo morati iz 2 puta jer ima puno stvari. Pa ćemo da vidimo, pronašli smo, eto, 2 sekire imamo, to nisam očekivao. I to je onako, stvarno mnogo dobro. Ajmo da vidimo šta sve možemo da uzmemo, u stvari možda nećemo morati iz 2 puta, morat ćemo. Dobro, i sad šta još? Da, morat ću da se vratim za mačetu i za ovaj hammer, dobro. Šta je ovo? An emergency flank will save your life or scare... Aha, ovo samo ovako upalimo i onda beže od nas ovi neki predatori, to jest ajkule. I ovo se ne troši, ovo ovako večno može da gori, što je dobro. Sve što traje večno meni se sviđa. Sunce polako pada, dobro, ne veze. Zakupili smo ovako dosta stvari, to ćemo ovdje staviti. Ovo i dalje gori. Ne veze, neka gori jer je beskonačno traje. Ovo imamo, da li ovo traje beskonačno? Da. Eto i to traje beskonačno, to ćemo da bacimo ovako, neka svetli, možemo da podignemo. Ajde. Tako, neka stoji, nema se, neka stoji tako, neka leži. Imamo 2 kofe, imamo antibiotike, šta je ovo ovdje? Flaša. Da li sam ja ovo bacio? Verovatno sam ja bacio, ali se ne sjećam, nešto ne veze. 2 propelera imamo, to je za onaj motor. Idemo se vratimo za... Šta nam je ostalo tamo? Čekić i mačete. Mnogo dobrih stvari smo pronašli u ovoj epizodi. To je jako dobar početak, samo da se ja snađem malo, to je bilo ovdje ovih. Tako da, znači nećemo morati, što se ovo nije obnovilo već, malo se spori obnovlja, noć pada. Nama treba krevet, ali ajde nećemo da pravimo krevet sada, napravit ćemo ga drugi put. Nije to toliko neophodno, ovo može da svetli ovako večno, to mi se mnogo sviđa što tako traje. Imamo razne stvari.
I eto, pronašli smo mnogo dobrih stvari, ovdje ćemo ovaj klip da završimo. Vama hvala što ste gledali, nadam se da vam se svidio klip i to je to, vidimo se. Ljudi vidim ih. Dvojica. Nemojte, ne na početku. A jebem ti bre igricu, lepo sam rekao da neću da igram te igrice. Ja mislim da me ne jure. Čekaj sad. Dosta materijala, za početak nije loše. Čekaj sad ovdje u ovoj šumici, tu nisam ulazio. Da ne propustim nešto. Evo kamen. Opa. Puni smo, to je moralo da se desi. 8 kamena, 8 štapova, to je jako dobro. Tamo vidim isto nešto, mislim da neki čamčić. E sad, gdje će da nam bude onaj glavni deo, gdje ćemo mi da boravimo, da vidimo. Pa ovo ostrvo je malo nezgodno po tom pitanju, vidite nema baš nekog prelepog mjesta. Opa, možemo da uzmemo još jedan štap, dobro, možemo. E sad, ovdje smo mi bili, gdje bismo mogli da napravimo nešto. Čekaj malo, mislim da ovdje je najbolje mjesto. Ajde samo ponovo da pogledamo, da. Ovdje je najbolje mjesto za to, ovdje ćemo da ostavljamo sve naše stvari. Pa ćemo da vidimo na šta će to da liči, ajde ovdje nije ni bitno toliko za početak. To ćemo tu. Kamenje. Ova krava, sve na jednom mjestu, ovo nam ne treba, ajde ovako ćemo da idemo. I u stvari upaljač ću da izbacim sada, pošto mi nije potreban, idemo. Ajde sad možemo da uzmemo i krompir. 3, jesam uzeo, jesam. Imamo ovdje jucu, to ćemo da uzmemo. Mada nismo završili sa kupljenjem kamenja i štapova, ali dobro, to ćemo ovako usput. Ovdje nema ništa. Ovdje moramo malo sporije. Čekaj, samo učinilo mi se. Nema ništa, dobro. Imamo, evo kamen jedan, dobro. Imamo opet jucu. Na ovoj tamo strani sigurno ima nešto ili krompir ili ovo, vidit ćemo sad. Pa ovdje više nema ni kamenja ni štapova. Zakupili smo 9 kamena na ovom ostrovu, što je dobro. Napravit ćemo onu vatru, napravit ćemo 1, 2, 3 sekire, vidjet ćemo koliko bude bilo. Imamo ovdje negdje već neki brod, njega ćemo da provjerimo sad. Imamo vreme za sve. Eno ga tamo. Stvari nećemo sad, morat ćemo da odnesemo ove stvari pa onda da se vratimo. Imamo još jednu jucu i ovdje još jedan krompir odmah ispred. Da ćemo moći sve ovo da uzmemo. Može. Imamo mjesta za sve. Opa. Krompir. To je to, možemo ovo da odnesemo na onu tamo stranu. Više nema ništa da se sakupi. To je. Idemo da napravimo sekiru. Upaljaš samo njega da ga ne izgubim. Da vidim. X. Ajde, uzmi je. Ne vidim ovdje lepo. Ajmo još jednu da napravimo. Za svaki slučaj. Sad, možemo i koplje da napravimo stvari. Vidjet ćemo koliko nam je to. Ovo možemo da stavimo ovdje. Idemo, u stvari uzet ću ovo, što se zjebam, bacit ću nož, idem da vidimo onaj brod, šta je tamo sa njim. Šta ćemo tamo da pronađemo. Nešto mi se smrašilo. 13 sati, prelepo je vreme, meni se to samo čini. Idemo ovamo negdje, tamo je čini mi se bilo. Da, samo ga još uvijek ne vidim, vidim Ajkul. Vidim i brod, dobro, ovdje nema ništa. Dobro, uzmemo sekiricu i krećemo tamo Ajkula. Valjda neće da nas dira, čekaj be, što se sad ne vidi. Tako da li je ono tamo, ili je ono Ajkula, ne, Ajkula ovdje je levo, a ovdje je brod. Valjda. Ovo je novo. Ovo nismo imali do sada, to je raža. Hvatat ćemo je njih, vidjet ćemo kasnije kako to izgleda izbliza. Ovo ovdje je, jebem ti koliki brod. Gledajte vi odakle vam počinje, to je jedan ogroman brod. Dva broda, pa šta je ovo bre, ovo je fantastično, sad je ovdje ima da se udavim. Ajde otvaraj. Sad da vidimo ovdje šta sve ima. Kofa. Imamo sjelica, mačeta. I moram da bežim ti izađem napolje, udavit ću se bre, jebem ti. Diši. Kako diše, kao neke životinje. Dobro. Čekaj još malo da stojimo gore. To je to. Sad, samo da ne pomešam ove brodove, ima ih. Ja sam bio u ovom ovdje brodu, upadamo opet ovdje kroz ovu rupu.
Idemo unutra, ovdje nema ništa. Tu sam gledao, stigao sam do ovdje. Ovdje imamo hammer. Onda dalje imamo ovdje, ne mogu da otvorim, imamo ovo ovdje. Ajde, otvari ga. Propeller, sekira, jao ljudi moji, pa ovo je... Pa ja sam, izlazi. Dobre. Ja sam u ovoj prvoj epizodi pronašao više stvari nego u celoj onoj prošloj sezoni. Moram ponovno se vratim do ostrva da izbacim sve ovo jer sam, ja mislim, pun. Pošto imam još jedan brod, tako da neću moći da uzmem sve stvari. I ćao svima i dobrodošli u novu epizodu Stranded Deepa. Kao što vidite, nismo na onom mjestu gdje smo završili prošli klip. Evo ovako, pokušao sam da dodam neki mod jer ona verzija igrice koju smo mi igrali, šta se desilo? Bliži broj od mene, od Michaela na početku, nema veze, ništa, nastavljamo. Ta verzija koju smo mi igrali je bila ona najstarija verzija 001. Ja sam htio da je nadogradim malo, i evo uspio sam, nadogradio sam je, ovo je, ja mislim, najnovija verzija 003. Ali šta se desilo, izgubili smo ono sve što smo igrali, eto, uspjeli smo u životu. Tako da počinjemo iz početka. Eto, to nije neki razlog za brigu, šta ima veze, bit će nam zanimljivo. U ovoj igrici sad ima mnogo nekih novih stvari. Eno, tamo vidimo odmah brod. Hoćemo da imamo pešice, ajmo, kasnije ćemo od njega da posjetimo. Ajmo prvo, kao što to obično i radimo, da sakupimo sve stvari koje imamo. Evo vidite odmah na početku, font je malo drugačiji, onda ovdje drugačije sve izgleda, evo 100% ovo trajanje ima, sve nam piše. 3 puta možemo da iskoristimo ovo craftable, mnogo je bolje, tako da bit će nam mnogo zanimljivo u ovoj seriji. Da vidimo, tražimo kamenje. Dakle, ovo je prva epizoda, evo tako ćemo označiti, mada može biti i 9, zavisi se koje strane gledate, mi ćemo da gledamo s one strane koja meni odgovara. Neću zlatan krabe, što zlatan krabe, idemo, tražimo kamenje, štapove, da to sve mi odnesemo na jedno mjesto kao što to obično radimo. Imamo krompir ovdje, to smo vidjeli, njega ćemo kasnije. Ovdje na ovoj strani više nema ni kamenja, u stvari ima evo jednog štapa. I na ovoj strani više nema ničega. Idemo dalje. Ovo ostrvo je onako, pa prilično veliko, nije nešto ni ogromno, nije ni malo. Veće od onog ostrova, našeg prvog ostrova u onoj prvoj sezoni. Tako da ja sam zadovoljan veličinom ostrova, sada resursima vidjet ćemo. Za sad nije loše. 5 kamena, 2 štapa. Treći štap. Još jedan kamen. Tražimo. Opa. Sad imamo i zvuk, ovako kad skačemo čujemo se. To je novo, to nije bilo u onoj igrici, to je u onoj verziji. Tražimo i dalje da vidimo. Evo imamo tu 2 štapa. Nije loše, sakupio sam onako dosta to. Sad u ovom, ovo ne može se uzme. Imamo krabice, krabe možemo da sakupljamo, već da počnemo i sa njima. Imamo to, ovdje nema onih kopčega. Da vidimo ima li kraba, evo to ne bi trebalo da bude problem. Valjda neće biti. Problem u tome što mi više ne možemo da uzimamo stvari. Čekaj bre. A ja sam došao ovdje malo nekom prečicom. Vidim Michaelu, neka Michaela tamo, nećemo da diramo, neće nije na nas. Valjda. Dobro, ovo ćemo malo poslije da rasporedimo. Ima vremena, tek smo počeli. Ovo, nemam pojma, ajde ovdje će da bacimo. Da vidimo. Campfire, to možemo i da napravimo. Gdje ćemo da je stavimo? Ja mislim da bi najljepše bilo ovdje negdje da je stavimo. Da, tu kao vatrica, oko nje ćemo da stavljamo ove to što spremamo, ovdje negdje bi mogli kasnije da pravimo neku kućicu, kasnije, ko zna kada. Tu stoji vatra. Dobro. Onda za vatru nam treba još 1, 2, 3, 4, 5, 6 kamena, 3 štapa, ovo, juce. Sad možemo da napravimo fire pit, fire spit, sve odno. Fire pit i onda možemo fire spit. Dobro, to ovako doktorski smo odradili, uzmemo krabu, odnesemo je, stavimo je, ne da je pojedeš. Uspio sam da pojedem krabu, to je to. Pa dobro smo počeli, eto pojeli smo jednu krabu, malo smo se razboleli, nisam to htio da radim, ajmo polako ćemo. Da, moramo polako, ipak polako. Ajmo da vidimo sada ono tamo šta je.
trebalo bi da bude nešto korisno. Jeste, imamo ovaj kovčeg. Opa, što si upao unutra? Idi gore. Ajde, otvari. Aha, moram da zadržim. Imamo flare gun. Dobro, korisna stvar, mada možda i nije toliko, vidjet ćemo, neću da pucam. Ako vidimo neki avion, pa onako ispalimo čisto bez veze, ako to uopšte postoji. Ajde, nju ćemo da bacimo ovde. Ove stvari, ajmo krabe da prebacimo ovde. Sad, ovde moram da odlučim na jednoj strani ove žive, to je sirove krabe, a na drugoj ćemo da stavljamo pečene, da ja to ne pomešam. Može da bude nezgodno, već ste vidjeli kako izgleda kad se pojede živa krava. U stvari nije mi ništa šta izgleda, ništa mi nije. Možemo da bacimo krompir, idemo. Vidite, čini mi se da i brže pliva nego što je to ranije bilo. Ali ovi brodovi su malo udaljeni, ali dobro, nema veze. Svejedno nam se isplati. Da vidimo, uzeli smo mnogo dobrih stvari, mnogo, stvarno, ja sam oduševljen. Imamo, ovo je stvarno fantastično, sekira, čekić, mačeta, propeler, kofa, idemo ponovo, nemoj da nešto pobegnu odavde, neće, idemo ponovo tamo. Da vidimo onaj drugi brod i to je to, ja mislim da više nema ništa. Samo dok otplivamo tamo, malo je onako daleko. Evo, gledaj šta se vidi ovdje. Čekaj malo, ovo je onaj brod, aha, čekaj. Ja sam bio, ovdje sam bio, mislim. A i neka bude da sam bio. Da li možda ima ovdje još nešto, stani da vidimo. Obično ima onda još neki, onako kovčeg. Ali to obično sad nema. Ništa, ovdje smo mi bili. Da. Ajde, diši, to, živ si. Čekaj sad, moram da izađem gore. Ovdje negdje prema ostrovu sam ja vidio još jedan. Evo, jebem ti ribicu, ovo sardina. Delo je kod neka ajkula. Sad. Ovdje nema ništa. Ajde, ustaje. Moram da uzmem malo vazduha. Ajmo ponovo dole. Idemo ovdje. Ovdje mora nešto da ima. Imamo kofu još jednu. Šta će nam toliko kofu? Imamo antibiotici. Imamo, evo ovdje. Propeler još jedan. Još jedna sekira. Jao. Ovo je ekstra. Ovo je super. Ja ovo nisam očekivao bre da pronađem sve ovo. Idemo, ovo je senka moja sekira. Ja sam pomislio još jedna ajkula. Idemo dole ima, da. I vidite, ovi brodovi su na sprat, to mi se sviđa. Imamo ovdje još nešto, flare, dobro. Imamo ovdje još jedan locker, pinot, lente, da vidimo što ima gore. Flare, vajne, ne mogu da uzmem dvogledi, ne treba mi. Ovdje više nema ništa, koliko ja vidim, ništa, idemo gore. Idemo na površinu, idemo na ostrvu. Pronašli smo mnogo dobrih stvari, to je ekstra. Ajde, plivaj dečko. Što neće da pliva? Zato što je stao.